dan svima, dobrodošli na moju promociju. Milica, imaš tri nove pesme, koje je tvoje favorite? Pa tri stilski potpuno različite pesme, to je novi projekat koji smo moji saradnici i ja radili duži period. Nazvali smo ga trilogija jer su to potpuno stilski tri različite pesme. Iskreno, meni su sve tri onako drage, tako da vidjet ćemo kad vreme prođe kako će to da prođe kod publike. I za sad ja nemam favorita, sve tri su mi jako dragi. Što misliš, koja će najbolje proći? Pa iskreno, negde neka možda moja omiljena po nekom mom senzibilitetu, možda Nisi ti. A kako si za sada zadovoljna reakcijama publike? Za sada sam zaista prezadovoljna, dobila sam dosta poruka podrške, pohvala, na stotine bukvalno. Tako da, zaista sam prezadovoljna. Skoro da negativnih komentara i nemam, pravo da vam kažem. Da li je teško pevačici koja je na početku karijere da izda tri nove pesme, tri spota, sve to dosta košta? Pa iskreno jeste. Prvo smo se dvoumili da li jednu da izdam sad ili tri, ali s obzirom da ja pevam zaista sve žanrove, odlučila sam da snimim tri različita žanra, pa kome se šta svidi u doba kada ljudi ne snimaju nešto mnogo pesama. Eto, ja sam se odlučila za taj korak, tako da, naravno, moji saradnici i ja na čelu sa mojim producentom Saškom Nikolićem, koji je, naravno, najviše zaslužen za sve ovo što se danas dešava. Šuška se da ti je Ivica Dačić pomogao da to sve realizuješ, zato što si u vezi sa njegovim sinom, je li to istina? Gospodin Ivica Dačić zaista je jedan čovek koga ja poštujem već duži niz godina, a Luka i ja se pre svega družimo duži niz godina, tako da to nema. A da zapravaš nekad sa Ivicom na nekom veselju? I ko je tu pesma? Da li je Miljacka ili neka oko koju voliš? Uglavnom kad zamirišu Jorgovani, eto, to voli. Svini, rekla si Luka i ja se družimo. Nakon kog vremena je tog drugarstva prešlo nešto više? Luka i ja se družimo već duži niz godina, pa možda jedno 6-7 godina. Zatim smo krenuli intenzivnije da se družimo i onda je to preraslo u nešto više. Čime te osvojio? Pa zaista, Luka je jedan mnogo pristojan, vaspitan dečko koji osvojio me upornošću svojom. I dobrotom. Je li imate Ivicinu podršku? Naravno. Ivica je mene pre svega poštovao kao pevačicu, ja naravno njega prvenstveno kao čovjek, on je zaista jednom sjajan. I kakve savete ti je dao na početku karijere i sada u nekom daljem razvoju, kakve savete si čula od Ivice? Uglavnom da budem uporna i da samo gledam svoje posle i to je to. Kada će svadba? Ja. Da li će prvo svadba ili beba? Ja. Pa iskreno, rano je da pričamo o tome. Tek je ovo početak, tako da... Čekaj, šuška se da će vam palma biti tu. Jel misliš da je karijera pred tobom ili možda želiš prvo da se ostvariš kao majka? Iskreno, sada mi je karijera na prvom mjestu i potrudit ću se da privatni život onako bude malo po strani, a na prvom mjestu da bude onako karijera, tako da, eto. Šuška se da će vam palma biti kum, s obzirom da se vaša ljubav rodila u Grčkoj, tako su mnogi pričali, tada su neke kolege već i šuškala. Neki kažu Grčka, neki Egipat. Gde je se rodila? Pa ne, to se desilo posle toga. Znači, čekaj, ti si provjela sin dva puta po 10 dana, onda si skapirala kakav je on, kada ste sve vreme zajedno odlučila da budete zajedno. Ne, pa kao što sam rekla, mi se znamo već dugi niz godina, on je meni pre svega dobar prijatelj, dobar drug, tako da, to se desilo posle toga. Kako se najviše Luki dopala na ovoj prikaz situacija? Nisi ti. Je li Luka ljubomoran kada se ne nastupi mokrižu na muškarcima? Ne, on uopšte nema taj problem. Da li te često prati na nastupi? Pa ide, dolazi, da. Evo, verovatno ti Instagram nalog jedan drugom? Ne, nema toga, nije on takav. A da li ti ljubom zajedno, ti je Luka? Ne, još je rano za to. Da li je ljubomoran u vezi? Nije, zaista, kao što sam rekla, on je zaista jedan divan, pristojan, lepo vaspitan dečko i zaista nema nikakvih problema. Zašto si kako je 7 godina tek sada naučila da otvoriš vezu? Pa iskreno ne znam, eto, tako se to dogodilo. Na tvom Instagram profilu ima i slika sa Draganom Mirković. U kakvom si odnosu sa tim velikim zvezdama i šta su ti one rekli? Da li se čuješ sa nekim od njih, sa Cijecom, Draganom, sa nekim?
Sad, pre možda dve nedelje, bila sam gost na koncertu kod Dragane Mirković na Hipodromu u Kragujevcu. Ovo, to je zaista bila velika čast i zadovoljstvo za mene da me tako jedna velika zvezda pozove da uopšte nastupim pred toliko ljudi. Takođe, ona je meni bila i u žiriju, naravno i Šaban Šaulić. Pre ovog koncerta imala sam priliku da nastupim i kod Šabana Šaulića na koncertu u Beogradskoj areni. Zaista, sve zvezde su me od uvek podržavale. Sa Anom Bekutom sam takođe u odličnim odnosima i stalno se čujem sa njom. Svi me zaista podržavaju, što je meni jako drago i mnogo mi je bitno to, jer je ipak početak karijere. Sa kim kocka? Pa iskreno nisam, ali dok sam bila u grupi, sa kim sam se odlično slagala. A da li misliš da ti to možda bila odskočna? Pa sigurno da jeste, da. Koji su tvoji muzički idoli? Pa možda je previše da kažem idoli, možda bolje reći uzori, da. Pa naravno naše najveće zvezde koje su ostavile ogroman trag na našoj sceni što se tiče muzike. Definitivno Ceca Ražnatović, Dragana Mirković, Ana Bekuta, Šaban Šaulić, zaista dosta. Marija Šerifović. Znači, da samo ti znaš od žena sa estrade da otpeva Šabanove pesme. Da li ti to imponuje? Naravno, kako može to da vam ne imponuje? Mene je Šaban zaista voleo i u Pinkovim zvezdama dok sam se takmičila, bila sam omiljenica, tako da, naravno da mi to imponuje. Tako jedne veličine. Da li si od nekih pevačica koja je uspela Šabana da rasplače? To moramo da napomenemo i da li se sećaš tog trenutka? Naravno da se sećam i to je za mene bio jedan predivan trenutak. A kada sam čula da je umro, kada su javili, zaista, bila sam neutešna, plakala sam danima, kao da mi je rod najrođeniji umro. Eto, tako je bilo. Čemu ćeš ga pamtiti? Koji savjet je on dao, s obzirom da si nastupala sa njim na mnogim nastupima? Pa, rekao mi je dosta puta da ostanem normalna, da ostanem prizemna, jer je on pre svega bio jedan skroman i zaista dobar čovek. A onda, naravno, i ogromna legenda i kralj narodne muzike, koja se možda nikada više neće pojaviti na ovim prostorima. Tako da... Dačić privat, kada se ugase kamere, kada nije u skupštini, kada je sa vama u kući na ručku, o čemu pričate ovako? Pa Ivica, kao što sam malo pre rekla, Ivica je jedan stvarno sjajan čovek, vrlo je ljubazan i normalan i drag, tako da, eto. Koji savjet je ti je dao, a te za estradu generalno, za show business? Pa ništa, uglavnom mi je rekao da budem uporna i da slušam samo sebe i da i naravno savete svojih najbližih i to je to. Kako rekoš me negativno? Znači, pomagao nekaš možda neke probleme da rešiš što se tiče saobraćaja? Ne, nije iskreno. Znači nisi koristila te privatne veze? Ne. Vratila bih se na Šabana, jedna od njegovih milenica, takođe Teja Tejirović. Da li bih tebi možda mogao da se desi sada za koje će me desio? Pa iskreno nisam upućena što se desilo, tako da... Pa iskreno nisam pročitala. Da li šalješ ti seksi fotke tvom dedu? Ne, naravno, ne. A bi voljela, jesi čuva Tejinu pesmu Hajde, bi voljela takav hit? Naravno, ko ne bi voleo.